je ono što budući zainteresovani studenti ovde kod vas mogu da čuju i da vide? Pre svega mogu da čuju to da naš fakultet se dosta razlikuje od drugih jer ima tu interakciju sa studentima dosta. Imamo organizovanu nastavu na Kopaoniku u okviru predmeta skijanje, kao i aktivnosti u prirodi koje se organizuju u Grčkoj. Da osposobe studente pre svega na praktičnu nastavu, osposobi ih da radi sa ljudima, sa učenicima, bilo gde da rade, bilo bez obzira da li su oni treneri sutra dan ili profesori u školama. Moje lično mišljenje je da je to najbitnije za sutradan, da treba da se zna rad sa ljudima pre svega. Ono što sam ovde primetila to je da imate jedan mali aparat koji privlači dosta posetilaca, da. O čemu se tu radi? Pa ovo je samo deo naše savremene laboratorije na fakultetu. Aparat Omron za procenu telesnih masti i mislim da je to devojke najviše zanima, više nego muškarce. Takođe imamo aparaturu FitLight i ručni dinamometar za procenu statičke snage, stiska šake. I to je to, za sada smo samo to donijeli danas. Na fakultetu naravno imamo dosta ozbiljnije instrumente.